U petak 18. marta svečano je otvorena rekonstruisana velika sala Centra za kulturu Požarevac koncertom pevača Čede Markovića i pevačice Jelene Brođić, a u okviru svečanosti upriličena je i izložba slika Sveti vladika Nikolaj Srpski. Rekonstrukcijom sale zamenjene su stolice i tison i okrečeni zidovi, tako da će se sve značajne kulturne manifestacije odvijati u prostoru koji zadovoljava sve evropske standarde. Za ovih nepunih 6 meseci, praktično od jula, nešto malo više, od jula prošle godine, uspeli smo da izvršimo temeljan, odnosno generalni remont ove sale i da uradimo poslove koji u njoj nisu rađeni od samog postanka. To znači i u maloj i u velikoj sali su zamenjene najpre podne obloge, to je nešto preko 600 kvadratnih metara. Taj tison je stvarno bio dotrajao i bio izvor i moguće zaraze, bolesti i tako dalje. Kad smo već skinuli taj tison, iskoristili smo priliku da okrečimo plafone u obema salama. Kao što vidite, to je specifičan posao, sale su visoke, traže uslove profesionalne za rad na visini i tako dalje i to je urađeno. Uporedo sa tim rekonstruisan je centralni rashladni sistem koji je za ove 34 godine radio ukupno nekih 26 sati. Sistem je takve snage i mogućnosti da može da ohladi dve ovakve zgrade i čak je bilo nekih rasprava i razmatranja da se napravi cevovod do opštinskog zdanja, međutim oni su to rešili na svoj način. Dakle, u svakom slučaju imat ćemo svih 12 meseci na raspolaganju našu salu. I naravno ovo što se najviše vidi i što je najatraktivnije, to su nova sedišta koje su rađena po standardima koji još nisu u našoj zemlji usvojeni. Dakle, idemo napred, to su evropski standardi, jer proizvođač s kojim sarađujemo je to radio prema standardima koje primenjuju u Evropi, pošto radi za inostrano tržište. I to naravno je u potpunosti zadovoljilo naše potrebe. Kao što vidite, konfiguracija sedišta je sada drugačija, pristup, dolazak, izlazak je komfortniji i sa stanovišta bezbednosne zaštite, odnosno protivpožarne zaštite, moguća eventualna evakuacija sale je sada daleko brža, a u svakom slučaju, što je najvažnije, veoma je komfortno. Sedišta su ergonomska, u njima može da se sedi satima, da se čovjek ne umori, to smo istestirali prilikom otvaranja. I naravno da, pored toga, mi smo se potrudili da za ove mesece, dok je velika sala bila u remontu, da i malu salu osposobimo i kroz malu salu je za nekih 6 meseci prošlo preko 10.000 ljudi. Dakle, očigledno da je i ona bila dobro koncipirana i postigla efekte. Pritom moram da kažem da smo učinili i nekoliko pozitivnih stvari pored ovih koje smo već radili, što smo sebi postavili kao zadatak da poboljšamo uslove rada u našim salama. Mi smo sedište iz male sale poklonili dvema vrednim mesnim zajednicama koje su se potrudile da oplemene svoj prostor, to su mesne zajednice Živica i Poljana, i pomogli smo im na taj način, to je bio naš poklon. Te stolice su još uvek u dobrom stanju i sa nešto hemijsko čišćenja, prepakivanja, isto tako mogu da služe godinama. Značajan deo fotelje iz velike sale je prodat na licitaciji koja je službeno oglašena, tako da smo i dohodovali značajna sredstva. Dakle, nije bilo samo da se daje izdvaja, već smo prodali stolice, odnosno fotelje koje bi verovatno stajale dole u podrumu i čekale ko zna kakva vremena. Nećemo se na tome zaustaviti i ostatak stolica će isto tako biti na nekoj od licitacija prodat. Zadržat ćemo neki deo da imamo za kanibalizaciju, odnosno za zanavljenje ovih, jer veliki je protok našeg gledališta ovde, mnogo ljudi ulazi i izlazi po raznim osnovama i mi moramo da budemo spremni da nam sala bude uvek 100% pripravna za našu publiku. Sada je 472 mesta, nešto manje od 70 mesta, čini mi se da je, imali smo 540 ranije, pa evo može se izračuna. To smo svesno išli na umanjenje da bismo dobili kvalitet i komoditet i to je ono što je kod publike
u petak uveče već izazvalo vrlo pozitivne reakcije. Jednostavno, komfor publike je nešto što je na prvom mestu kad smo mi u pitanju. Različiti su izvođači, sedišta je proizvela temerinska firma Vizor, sa nadzorom, sa raznim troškovima koji se tiču papirologije, potvrda, ovakvih, onakvih garancija, putnih troškova i tako dalje, negde oko 9 miliona je to izašlo. Rasladni sistem koji je, rekao, kompletno, praktično je nov sada, koštuje negde oko 3 miliona, govorim okvirne brojke, to može da se utvrdi u dinar, naravno, svaki dinar je pažljivo praćen i potrošen svrsishodno namenski, 1.200.000 su koštale podne obloge za veliku i malu salu i negde oko 400.000 krečenje velike i male sale. Recimo da negde oko 13,5 miliona ili recimo 110.000 evra je naš osnivač uložio. Prva naredna manifestacija u velikoj sali Centra za kulturu su 21. glumačke svečanosti Dani Milivoje Živanović, koje će biti održane od 2. do 7. aprila.